Nadprirodne moći mogu da budu ključ rešavanja misterioznih zločina. Bravo. Ovo su... Trebao sam da budem ozbiljan, nije ispalo kako treba. Ovo su priče o njima. Uživajte. Marko, vidiš do mene da budem ozbiljan. Ako će ono vam geta da vam odaši u toči, kada vam odaši u da će ukradne mi čuštu ženu tebe da te naču, to nam može i neće da ja ću. Ja! Pa hoću, bakar se po nema. Alo! O, brat Pitko, gde si, pa šta radiš? Ko je ono? Ko si? Pa, ajde, objasni mi što ti još jedno dete treba. Gde si ti, ajde, reči mi. U kupkošticu. Jeste, doma smo, sjajre, da ovdje čekam. Ajde. Sad ću dojem, brat, mi brdan pitao. Imam istika kako tebe. Znajte li još kada sam tog video? Aha. Još kada smo bili u zatvor zajedno. Koga igraš, dojem? Zoran će, sad ću dojem. Čekamo, skuri se, spremi se, ajde. Čega me. Oooo, bratić moj! Gde si joj? Kako si, brate? Kako si? Super si, odlično. Čekaj, ne će mi je to se pozdraviti. Ej! Gde si joj? Vlade, lično su sve naša. Daj, ček. Da poci povelo ovo strelene. O mene. Zedni me, brate. Mari me na idoli istrojeno kako se sam pripravio. Želim da ti kad se lečele cao cigare u crno reku. More, kad bi vas vas odlečila. Reku me da si čutiš me tamo. Ajde me, dosta se, svaljite me vide, kao lunačka ne znate. Često vrijam loš i posle to. Gledaš po malići to. Vati, izvini, znači. Ja sam čuo za tome čoveka, ali on se nekalo devojka. A što veće pa je nađe nam tamo? Mušica! Veće bi tijem njemu dila mnogo. Ajde me, sviši ti to! Igaj se me samo malo! Kude je mobilite? Majme ti imam novo obosa, nego oni skitki se jaši mi brate. Pa to samo nemoj s pištolje. Ne, još taj to. Ja moram ispričam nešto pre nego da si otide, mi imam novo rabotu, to snimanja nego. Slušajte me, sad pažljivo svi. Novo ste žedni. Šetate se kroz pustinju. Podavam se, pije, dehidrirali ste. Odite pridona ko zamajani. I vidite, puna! Bunar svoj. Aha. I prijete onaka radosti do bunara. Zavedete se. I zapevate neku pesmu od radost. Zamislite svi po pesmi. Zamislite? Zamislite. I prilazi vam crnac od iza onaka. Poste pevali! Uči zlopo, bro! Tuvo me negde, veš. Eee! Tu nije to! On nije to! Je li ovo predsjednik u toj... Ovo! Dobar dan, srećan, bravo! Čekaj ja! Ti ide, majmune jedan me! Koji su ti voli na metal? Ko su mi da stave? Ko je što? Ko si ti? Ko si ti? Zabavate, a? Znači, kaži, koji si ti? Ja sam cvetan. To znači, cveće. Mora. Život. Hajde, prodavče. Pestići li su? Ne, pestići, majmune, pirot. Pirot. Lažeš me, lažeš. Znaješ i me ti tu, pane, da su ti pirotski bili samo po dvorovi, da su ti bogati. Alo, mi priči mi me. A hill bed, I look cool when I climb. I'm precocious, precocious, I get breaking bushes, I'm not. I like the view from the town.
Видите ли бе тук човни у капаното? То су Главица, Прадица и Мијалкос, славе на Главицу победу на Глобусијан за најголем урал. Konačno da ti ja pehar držim u ručem. I u časte ti ja pehar, mi ločamo na čast. Došao, pokušao si, pogolimo si, pogolimo.